kad si pomenuo tržište, imaš li neke stalne kupce u smislu nekih velikih firmi, velikih gradova, nešto na polju? Pa što se tiče, jedno, radimo na nacionalnom tržištu. To. To je jedno, Beograd je nekih 80% tržišta, prisutni smo sa Mercatorom, sarađujemo na Novom Beogradu, u Roda centru smo prisutni. E to ide redovno neka isporuka? Ide redovno, isporuka. Godinama ispo, u prestižnim restoranima u Beogradu, počeo od Tri šešira, Uskadarli, Zlatnog bukala, Bele reke, tamo imaju oni redovno na meniju. Naprimjer, ovi Tri šešira imaju neku dasku 100% Srbije, gde je prisutna i peglana kobasica, Lorenzo kakalamba, Marketi pršutara, domaći trpeza, ima nas dosta, znači prisutni smo. Komšije Bugari dolaze ovde, a da li neki od njihovih lanaca? Ne, još uvek samo radimo za nacionalno tržište, nemamo neku dozvolu za izvoz. Ništa napolje. Ništa napolje. Malo bi bilo čudno kad sam pisao vest da bojemske potkovice nema na sajmu peglane. Pa nema na sajmu. Mi smo malo sam zastao, nisam teo te pitam da ti ne... Prvo svetsko prvenstvo i iskreno da budem upravo zbog te suete, jer najviše negativnih komentara ja čini bi se dobio u konkurenciji. Svuda gde se pojavim van, budem uvažavan. Ali na neki način se želo da ostavim malo prostora, s obzirom da je činjenica da ja svih ovih godina najviše prodam peglu na sajmu, na neki, a prodaja mi nije problem, da ostavim malo praznog prostora da prodaju i ostali proizvodjači. Pa možda od njih neko reši, neke novije generacije, možda neko reši, svako ima svoje planove, naravno, da uloži u proizvodnju, možda od nekih mlađih generacija. I ja to iskreno preporučujem, s obzirom da je meni plan da peglu pravim možda još 10 godina. Evo, od 2011. do danas je prošlo 12-13 godina, brzo će proći tih 10, preporuka je mlađima da krenu, ali jednostavno morat će da radi, jer peglan ne može da se napravi bez rada. Dalibore, druže, ti i ja smo privatnici. Državi plaćamo svaki dinar, svaku obavezu. E sad, umesto da ti budeš ljut, s obzirom na to ko sve pojavljuje na sajmu, oni su ljuti. Da li oni plaće, da li imaju registrovano gazdinstvo, to si malo pomenuo, samo onako protiv se, a to je da mora se uđe u sistem, da mora da se zna, da se registruje gazdinstvo, pa ajde ba to onda plaće PDV, plati ovo, plati ono. Sad mi je još palo na pamet, evo sad, ja stalno gledam Miodraga Zeca, profesor na YouTube kanalu, što iskreno je preporučujem i vašim gledalcima da prate Miodraga Zeca. On je skoro pričao, na primjer, da svi narodi imaju problem sa ulaskom određenih grupa u sistem, da ljudi jednostavno ne žele. Pričaju sa Amerikancima da su oni imali problem i sa Indijancima i poglavicama da uđu u sistem. Tako da ne znam, možda mi je to dalo neke sličnosti. Sad ne znam da li su tu problem možda poglavice ili Indijanci. U svakom slučaju ja ne želim da budem poglavica, još manje da budem Indijanci. Ti znaš od čega riba smrti. Tako da... Ovo bojemska poslovica, potkovica, bio sam tamo, provao si me kroz ono tvoje, ti još uvek radiš to. To je neka marketinška ideja koja je ispala dobro. Malopre si mi rekao da je to sa kolena na koleno. Kakva je istorija te bojemske potkovice, odnosno peglane? I da ti dodam, uvek kad imam peglanu, ja setim mog oca. Ti znaš šta je Maša? Ona da. Da. On stavi i seče ovako kao harmonika, s jedne s druge strane, stavi na Mašu i u šporet u kuhinji stavi na žar, pa to nije normalno. Negde se uhvati malo žar ili pepeo, mi smo se... To je nešto što je bilo najlepše. Neka probaju, savjetuju. Ja iskustvo, ali ne sa peglom, nego sa sušenicama, tako da znam. To je moja trauma. Onaj cug mora da se zatvori, da ne povuče, da se zapali, tako da se stavi. Sve mi je potpuno jasno o čemu pričate. Da.